Olá, zbog čega je ovdje dobila original ovoga, ove kopije? Nije jer može da se original. To nije original. Ne, ne, to nije original, vi morate imati original. Budite ljubazni, vratite se po jedinu. Nećete se vraćati. Ovo je protuzakon. Original morate imati. Original morate imati naloga. Sve je to u redu, to nije original, gospodine, to je kopija. Znamo li šta je kopija, a šta je original? Znači, mi smo u Topčinskoj državnoj uvijek dobili... Ne zanima me to. Meni treba list original. Priča me ne zanima, gospodine. Ovo protuzakonito radite. Donesite mi original, kad se piše nalog, u dva, tri primjerka se napravi. Jedan mora biti za stranku original, jedan odvjetništvo, jedan vama. Tri primjerka. Gospodine, ovako, poslušat ću vas ukoliko mi kažete da imate original. Ovo je protuzakonito. Molim vas vas lijepo. Ja ću biti to, ili doći ću tamo. Ne možeš poići s vama bez originala, pa protuzakoniti ovo radite. Ja imam praksu, uvodiš ju da strankama... Praksa, nemojte mi pričati o praksi, ja imam isto praksu određenu sa policijom i odvjetništvom. Ništa nema veze sa zakonom. Gospodine, nemojte mi pričati o praksi koja nema veze sa zakonom. Ta praksa me ne zanima. Ali poslušajte samo dok ja rečem, kad ja završim i onda rečete. Vi ćete same otići na državno odvjetništvo Šunca Lozine, mi ćemo vas tamo čekati. Neće da me propuste jer imam osobno iskaznicu. Mi ćemo biti tamo i vi ćete... Mi ćemo vas možete li... Mi ćemo vas čekati tamo da? I mi ćemo reći ljudima da vas pustu. Je li to, zašto, znate li da ja nemam osobnu iskaznicu zato što me policija reketari za 70 kuna? Upravo zato smo mi... Aha, tako što? Aha. Upravo smo mi došli radi toga da vi odete tamo, mi ćemo vas čekati ispred ulaza, vi ćete ući, pratiti jednu policiju, idemo u sve više. Dobro, ja ću doći, koliko je sve? Evo, sad je ovako. Sad je 8 prati, da ću uskoro mi pomijeti kada tamo budući. Ja ću, završeno, da li bi vama 8, može li 8 ili 45? Može, evo. Molila bi vas ljubazno, ja vidim vaše značine, možete li mi se predstaviti, dva trojka? Ja sam počestio, neka se vam predstavi, molim. Ja ću mi predstaviti. Izvolite, gdje smo ja s vaše ime prezimu? Zdravko Rosović. Aha, Zdravko Rosović. Miro Bajić. Ok, hvala vam. Uskavi 45, tamo se čekamo. Minuta tamo. Nema problema. U svakom slučaju ja ću doći. Samo da vam skrenem, pa to nije bitno za vas. Sve što je u vezi ovoga je protuzakonito. Vi radite u svoji, vi nemate pojma. Znači, ja ću moći sa sustavom Lozinom razgovarati. S kime? Sa sustavom Lozinom. Kako ne, zapač. Evo ga, gospodine, hvala vam. Doviđenje.